Šta nam se predstaviš onda za početak? Naravno, dobar dan svima. Moj pozdrav svima vama. Ja sam Milja Popović, pozdravljena sam glumica, dolazim iz Beograda. Bavim se glumom, završila sam glumu na Akademiji umetnosti kod profesora Nebojše Dugalića i Hane Selimović. Igrala sam u Beogradskom dramskom pozorištu, snimala sam filmove Četiri ruže, Panama, igrala sam u serijama Komšije, Sumnjiva lica na RTS-u, Pinku, na svim televizijama, možete proveriti, Milja ima DB, imamo, imate moj Instagram, što se tiče sada, to ajde, postavljamo. Otkud u reality? Otkud u reality? Pa, godinama je to nekako ideja što se mene tiče, zato što sam zanimljiva ovako i privatno kao ličnost. I zato što sam hrabra i možda to za mene predstavlja onako neki zanimljiv izazov. Zadruga je za mene onako jedna scena sa sve kamerama, sa publikom, sa svima vama, sa likovima. Znači, pa možemo onda da očekujemo da ti igraš ulogu? Ne, naravno da ne. Ja dolazim tu da predstavim sebe. Ja sam na sebe ovako jako ponosna, tako da imam šta da pokažem i u privatnom životu ne glumim. Sebe smatram vrlo iskrenom osobom, direktnom, neposrednom, pozitivnom, vedrom i to možete što je. Što će kolege glumci reći za nekog ulaza po zadrugu? Da će se zgroziti? I don't give a fuck. A te podržao nekog glumaca? Ne, naravno, nisam ih ni pitala za podršku, zaista. Ulaziš kao slobodni ili? Znate kakav je njihov stav po tom pitanju, tako da ne interesuje. Da li više nećeš glumiti, mislim, sa zadruge ili se paši da ćete uticati nekada ljudi? Zato što ja puno radim, kod nas sad dolaze strane produkcije, dosta snimaju. Ja snimam i na engleskom jeziku, na stranim jezicima, radim puno preko, radim u Hrvatskoj. Tako da, stvarno ne zavisim od toga šta će reći neki naši glumci koji... Ove godine ulazi još jedna tvoja koleginica glumica. Da. Ove godine ima dosta glumaca. Kada želite da poručite da zadruga nije to što je do sada bilo? Pa, zato što svake godine mene, recimo, meni je onako pozitivan podstrek to što se pojave, eto, ti neki pozitivni, lepi primjeri kao što je prošle godine bila Anđela Đuričić i postoje, eto, neki ljudi koji stvarno dođu i pokažu nešto kvalitetno, neke lepe manire, osobine, što se tiče, eto, tako, tih nekih individualaca, što se nas glumaca tiče, meni je zanimljiva zadruga zato što stvarno tamo postoji celo jedno pozorište koje je zapravo malo se koristi, a možemo da ga koristimo mnogo više, snimaju se serije, tu možemo da smišljamo, da režiramo, da se zezamo. Da li ti stvarno misliš da zadozi da snimaš seriju? Snimaš seriju. I da ćeš imati vremena za to. To meni, pa vremena ću naći, a... Moramo da priznamo da si jako duhovita. Vremena ću naći i trudit ću se svim silama da dođe do toga, insistirat ću na tome i radujem se sa drugovizijama. Kako gledaš nove devojke što dolaze iz Bujanovca pravo u zadrugu? Pa ne znam ja za to. Afera Bujanovac, ti si upućena? Pa mislim... Znaš šta se tamo dešava? Pa ne, ne otkrijem to. Pa Nimir Dame... Pa dobro, znam, okej, ali to mislim šta sad... I to je posao. Ne, nemam ništa protiv, nego... Može to da se izvuče iz konteksta, ne znam, mislim, jel ja zaista ne znam, možda su te devojke radile to što kažu tako, ja to stvarno ne, mislim, nisam se nešto mnogo bavila. Ne osuđuješ, a stavno ti se kažeš, radila bi tamo pozorište, stavno ti se desi porno film. Pa ozbiljno, to je sve uloga i to je uloga. Ma daj, ne, pa dobro, to je potpuno neka, za to ne moraš biti školovan, ja sam školovana, glumica završila akademiju, tako da ne. Poznaš nekoga da sadiš od novih učesnika ili ćeš sve prije poznati? Ne poznajem nikog od novih učesnika, ja se inače onako nekako više radujem ovim veteranima, starijim, nadam se da ću se sa njima skontati ako budu bili... Se lepi miću. Lepi će omi, naravno, why not, i kako se zove Miki Đuričić, ja sam čula da je njegova neostvarena želja da gluma, tako da insistirat ću... Da bude sa glumicom? Ne, da bude sa glumicom, nego da bude glumac. Tako da vidjet ćemo. Žiža Stojanović, uđe, jel ti ona bila idol? Ko? Žiža Stojanović. Ej, kaže mi juče neko kao, jebote Miljana, ups, kao jebote Miljana, ti ćeš da pričaš sa drvcetom. Zašto ne voliš tvoje pravo ime?
ne da ne volim, nego mi je ovo kao umetničko ime zato što je catchy, znaš. I ovo kad bude ušlo dve Miljane unutra. Pa je, ovo je Milja, znaš, da ne bude, jedna je sama za sebe dovoljna, miks je sama za sebe dovoljna, možda bi bilo previše. Bivši muž Viktor Mitrović je bacio okolo, da ovaj sad vidimo, kako to se on čini? Načula sam malo zbog čega dečko ulazi tu nešto da se bavi to, tom raskrinkavanjem Viktorije ili šta već, tako da ne znam. Ilkić, je se slobodna ili zauzeta? Slobodna pušica. Jel možeš za sebe da kažeš da si Milja bez fitilja? Roberte, šta imaš da poručiš ovoj učestnici Miljani? Ali smo zabili. A vi se poznajete? Robert, izađi napolje. Ne poznajemo se, mislim, kaže ti... Roberte! Novo vadovo na pomolu. Kad te bude Viktorija ščepala unutra. Jao. Ne bio ti uporao. Ja, mislim, to stvarno, ja stvarno, ono, znaš... Baš ne bih da razmišljam o tim takvim situacijama. Ali dešavaće se, ti ne razmišljaš o planemiće. Pa dobro. S kim ćeš spavati u krevetu? Moraš tamo spavati s nekim. Ne ima odvojenih kreveta? Nema, sve je sastavljeno. Ti se ludirujete prstićima. Ja ulazim kao Palas Marsa, zato da ja nisam znala da resim da ulazim tamo ono grupno. Evo, Robert se ludi da spavam s tobom. Dobro, ne, hvala, nema potrebe. Nemam pojma, ono, dogovorit ću se s nekom devojkom. Čuvala te mama za velike stvari. Šta? Čuvala te mama za velike stvari. Više voli, što bi rekla da je. Šta to treba da znači? To je pesma Lepe vreme. Gotovi. Hvala. Yeah.